Pored toga što je najavila Priština da će ukinuti taj platni promet sa centralnom Srbijom, oni sad traže od Evropske unije da od Evropska komisija napravi to ažuriranje, da ne prizna pasoše koji se izdaju u direktoratu u Srbije. To oni rade sve što mogu da video sam kako kažu da mora svećlja koji je da bude pušten u skladu sa sporazumima koji su još u vreme gospodina Stefanovića, Borka Stefanovića potpisani i kasnije potvrđeni. Dakle, da bude pušten na teritoriju centralne Srbije. Ne vidim u tome preveliku opasnost. Naravno da bi on došao da provocira, ali evo ja sam zatražio da idem na Kosovo i Metohiju da se obratim našem narodu, pa verujem da u skladu sa tim bi bilo dobro da se poštuju sporazum i da mi bude dopušteno da se obratim našim ljudima na svetoj srpskoj zemlji. A kako biste vi plaćali na teritoriji dole, na severu Kosova i Metohije? Izvinite da vas pitam, a kako vam je to pitanje? Pa zato što kažu da je to logično, pošto mi ne možemo da plaćamo... A ko to kaže? Pa to kaže novinar, urednik opozicijalnih medija. Da mu Slobodan Georgijev. Pa on ne bi plaćao nikako, pošto nikada ne bi ni otišao na Kosovo i Metohiju. A plaćao bih onako kako moram da platim, ali ćemo da gledamo da plaćamo u dinarima i to ono za što se borimo. Ne znam šta bih vam drugo rekao. Mi nemamo atomsku bombu, nismo nuklearna sila i nismo neko ko može da se tuče protiv celog sveta. Ja takve snove da prodajem nekome neću. A da ćemo da štitimo svoj narod, da štitit ćemo svoj narod i uvijek ćemo biti sa njim. Ali nemojte da očekujete od mene da se ponašam neodgovorno i da zato što vi postavite pitanje u kojem ajde pokaži im ili busaj se u prsa, ja treba da izgovorim neku glupost, suviše sam odgovoran, suviše iskusan i suviše ozbiljan da bih tako nešto učinio. Jer time, znate, kad se tako ponašate, možete samo da naštetite svom narodu. Morate da budete ozbiljni, dovoljno pronicljivi da vidite šta su namere vaših protivnika i neprijatelja, ali...